zadnji čas, hajmo, ajde svi u glas, ajde, gotov je. Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, doba uzbunjivača, kao da je to sada nešto jako velika vest, međutim, od uvek smo mi imali situaciju kada smo primetili nešto da nije u redu, bilo u sistemu, u društvu, oko nas, a najlakše nam je bilo da uradimo ovo. Da navučemo taj zatvarač usta, nije moj problem, šta to mene briga, i društvo nam je sada gde jeste. Ljudi rade šta hoće, bahato, nasilnički, i mi svi na neki način ćutimo. Problem je u tome kada te država prevari kome se žališ. Kada doneseš državi informaciju sa kojom treba da se pozabave i da na neki način reaguju kao institucije i kao sudstvo i kao zakon, i onda shvatite da prođe godina, dve, tri, pet, deset, da bi se desio opet neki slučaj, a sve one slučajeve ranije zaboravili. I danas pričamo o tome kako ćemo u tom nekom našem budućem stvaranju ovog društva da još više zagnemo, zabijemo glavu u pesak i da ne vidimo šta se dešava oko nas, ili ćemo da rešavamo stvar po stvar. U ovoj moje dilemi pomoći će mi moj, da kažem, prvi, ne uzbunjivač, nego savesni građanin, čovek koji je u suštini izneo neke podatke u javnost, tražio da se rešavaju te stvari, međutim, prođe život, prođe puno vremena. Dragane moj Radoviću, hvala ti puno što mi pomažeš u ovoj emisiji da pričamo po pitanju uzbunjivača. Jesi ti uzbunjivač ili si samo jedan građanin, da kažem, savesni? Ja ne znam definiciju. Da. Jednostavno, ono što primetim, što otkrijem, sam istražujem, koristim zvanične državne podatke, na bazi njih utvrđujem stravične kriminale i jednostavno to iznosim. Sad, da li sam uzbunjivač, da li sam, ne znam, neko kaže bavim se politikom, jer sve to što je izjavim je politika. Kad kažu baviš se politikom, znači to otprilike nije tačno, lažeš, mažeš ili hoćeš ličnu propagandu. Ja stvarno ne znam šta sam, kako me ko imenuje, ali ovo što radim, radim već godinama. I postao si aktivista i na neki način sad uopšte pokušavaš da isteraš to nešto što si video da se zakočilo u sistemu kada si ti prijavio da nešto nije u redu. Tačno. 8 punih godina ja pokušavam da dokažem da su naši najveći neprijatelji unutrašnji. Odnosno, kako ih ja nazivam, PBM, političko-birokratska mafija. Znači, glavni uzrok naše propasti je kriminal, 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 pljačka, pljačka i samo pljačka, političko-birokratske mafije. Da se ne vraćam 30, 40, 50 godina unazad, znači, mogu da kažem od 5. oktobra, čak i od 1990. ali opet da se ne vraćamo, to je davno, davno vreme, ali zadnjih 15, 20 godina isključivi uzrok naše propasti je taj kriminal. Ja pokušavam to, ne pokušavam da dokažem, ja sam dokazao podacima, znači isključivo analizom podataka koje država objavljuje, državni službenici, znači birokratija objavljuje. Ali kao u onoj pači školi, nisam se makao dalje od početka. Dobro, da spomenemo, ja mislim da te već dosta i naša publika i poznaje i ceni i poštuje, radi trud koji radiš, ali ti si čovjek od brojeva. Ti si čovjek koji je uvek uzme i sabere i oduzme i dođe do nekih zaključaka koji tebe na neki način muče. Tako dolaziš do problematike. Isključivo. Tako je. I onda ti si, kao i mnogi drugi ljudi koji imaju svakodnevne, da kažeš, račune, pa onda kaže čekaj, ovaj račun mi nije u redu, ovo je nešto više, nešto manje. Ti si otkrio jednu situaciju koju jedan prosječan građanin stvarno nije u situaciji da kontroliše, a to su računi koji mu pristuže. Tako? Da. Mi dobijemo račune svakodnevno i u tim računima, bilo šta da uzmem račune Infostana, da uzmem račune EPS-a, bilo koje komunalne službe, odnosno to su sve
to je javni sektor, je li tako? Znači, u svim računima ima rupa, ima pljački, otimačine. Nažalost, te službe sada masovno šalju građanima opomene preko advokata, šalju izvršiteljima lažne podatke i izvršitelji se naplatiše silnog novca, oteše od, nažalost, najsiromašnijih, često onih koji nemaju da plate, ali zamislite onaj ko nema da plati, pa mu izvršitelj pošalje da treba da plati 500 za ostalih dinara, a ustoji još nekih 10.500 na bazi netačnih podataka, falsifikovanih podataka, znači svi u lancu falsifikuje, znači ta birokratija sad ima produženu ruku u advokatima, u izvršiteljima. Mm-hmm. A to je opet niži nivo birokratije, to je ona koja svakodnevno građane pljačka. A da se vratimo na ovu glavnu, one najveće pljačke, ti znaš da sam ja otkrio o struji, stravičan mm-hmm. kriminal i prosečno u poslednjih 7 godina od 2012. do kraja 2018. milijarda evra, najmanje je budžet oštećen. Svi su obavešteni o tome. Pa predsednik, tad predsednik vlade 2015. kaže, dok ne otkrijemo, tad je pismo poslao naš pokojni prijatelj Mika Ilić. Mm-hmm. Pa je predsednik tad izjavio, neće biti povećanje cene struje, dok ne otkrijemo ko krade 18,5% struje. Tada 18,5% struje je bilo negde oko 4-5 milijardi kilovat sati. Da. Znači, nikad niko nije otkrio. Posle toga smo slali dopise, pa recimo generalni direktor tadašnji EPS-a, onaj Obradović koji je otišao, mm-hmm. zove njegova sekretarica ili neki poslovni sekretar da pita to što smo mi otkrili i tražimo razgovor, mi smo neko telo koje, ili nas imenovala skupština ili vrh države, ko nas je imenovao i kad je čula ko nas je imenovao, više nas nisu pozvali, jer njih ne zanima. Bitnije ko nas je imenovao nego ko je ukrao godišnju proizvodnju Đerdapa tada. Mm-hmm. Ili obratimo se prvom čoveku nadzornog odbora. Pa ko je iznad tog? Ne postoji. Nadzorni odbor je iznad svih u EPS-u. Bivši rektor Beogradskog univerziteta Kovačić i on odgovara, nisam nadležan. Pa zašto si ti nadležan ako nisi nadležan za krađu jednog celog Đerdapa po prosečnoj ceni kilovat sata u Evropskoj uniji od 20 eurocenti, znači 4-5 milijardi kilovat sati nestane, pa to je 900 miliona milijarda tada, a danas znatno više. Nisi nadležan, pa ko je nadležan? Do kog zaključka si ti došao? Da li ti možeš da vidiš da je to samo jedan splet suludog sistema koji se zavrte u čvor i svako, što se kaže, sklanja sa sebe i ne interesuje ga da ulazi u dubinu posla ili se drži ono što se kaže vojnički, nije to moj resurs. Jel ti misliš da je to pre svega sistem ili čak ima i malo nekih više stvari, što se kaže, da se muze narod koliko može da se popuni opet taj neki budžet? Ili je ta struja stice okolnosti iscurela u zemlju, ko voda? U ovom slučaju mi svi kažemo, čak i opozicija kaže, hoćemo da menjamo sistem. Ma nije problem, sistem ne postoji, postoji lična korist pojedinca. Znači, u ovom slučaju je na prvom mestu lična korist mnogih, ne pojedinaca, pa to je masa. Znači, taj što se ne meša, on ima ličnu korist na milion mesta, na kraju kraju u tom nadzornom odboru EPS-a, gde apsolutno ništa ne radi, ima par stotina hiljada. Ko zna koje još ima privilegije od toga? Znači, imaš silne privilegije, ćuti, to što tamo neko otima, pljačka, ne zanima te. Ali da se vratimo na predsednika. Znači, mnogo dopisa, ne predsednik, Poreska uprava Srbije, privredni kriminal, mnogi su dobili i nikad niko nije reagovao. Pa to nije sistem, to su u stvari, znači, čim ne sprečaš kriminal, ti si na vrhu piramide kriminala. Po komandnoj odgovornosti. Jer obavešten si 100 puta, ne samo o struji. Pričamo o pranjem i iznošenju novca. Prvi moj tekst o tome još pre 7-8 godine preneli su većina dnevnih listova još dok me nisu znali. Posle kad su videli šta se objavljujem, sada niko neće moje podatke ili bilo šta, ali su objavili kako se pranjem iznosi novac. Da Narodna banka Srbije sve to zna. Narodna banka Srbije daje podatke američkom globalu. 5 milijardi godinama unazad se prosečno pranjem iznese. Pa sve se zna ko to radi. Da. I to može da se spreči za par meseci. Da ne kažem samo pranje. Bilo koja
jedna, da kažem, branša, ta kriminalna, na za mjesec dana se spreči. Da. Otkrije se. Narodna banka to ne radi. A opet, a gde je privredni kriminal? A gde je Poreska uprava Srbije koja je dužna ili predsjednik kaže u sred skupštine od 3 milijarde uloženih u zdravstvo, jedna se pokrade. Pa čekaj, jedna se ukrade, a vi sad još više ulažete u zdravstvo. Znači, malo je jedna. Dajte da se krade 1,3 godišnje. Pa ti ne znaš, ne znaš, ne želiš, ima ko zna. Pa obaveštavamo tebe i sve te tvoje o silnim kriminalima. A najstrašniji kriminal koji sam otkrio sam analizom raznih podataka, kada sam shvatio da Poreska uprava Srbije ne želi da spreči kriminal, odnosno da ga podržava. Podržava, pokriva. Evo, prosprim jedan niži nivo. Buvljak novobeogradski. Tamo je roba, ja ne znam sad, možda 70-80% iz uvoza. To je ona roba gde carinici 5 milijardi evra robe prošvercuju preko granice. Carinici to ne rade u svoje ime. Da. A u čije ime rade? Ko je toliko moćan da kaže kinesku robu carinite po 10-15% vrednosti? Ili pustite kontingent bele tehnike, ili pustite ili garderobu. Evo, Buvljak je prepun. Tamo niko ne daje. Ja sam došao do zaključka da niko ne sme da da fiskalni račun. Šta znači ne sme? Pa znači da im Poreska uprava ne dozvoljava. Jer ako daje fiskalni račun, mora da obezbedi ulaz robe. Odakle da obezbedi? Da. Znači, ti biznismeni su zaštićeni. Znači, 5 milijardi evra je ogroman iznos. Znači, to je niži nivo. A gde su opet ostali? Ja više ne znam čega se ja nisam dotakao. Da, recimo, Washington Post pre 3 godine daje analizu o tržištu duvana u Srbiji, pa kaže, tržište duvana je 1,5 do 1,8 milijardi. Znači, Washington Post tačno zna to, od do je 300 miliona crno tržište, a upravo toliko cigareta. Pa opet isti predsjednik tada vlade i onaj, on je bio PPD prvi potpredsjednik ili šta je već kad je Dačić bio predsjednik, oni 3 godine uzastopno imaju skupove sa proizvođačima duvana, i naftnim derivatima i kažu na cigaretama se 200 miliona evra godišnje utaji. Pa da bi se utajilo 200 miliona evra, 300 miliona evra cigareta vrednosti godišnje, pa to je 200 miliona paklica, pa to je 545.000 paklica dnevno. Znači, 545.000 naših građana kupi cigarete na kiosku bez fiskala, ma stvarno. Kad je bila igra Uzmi račun i pobedi, svi ti građani, da je 500.000 građana kupilo cigarete bez fiskala, pa to bi bilo prijava na tone, nigdje nije bilo. Znači, vlasnici kioska, ne kažem svi, tamo imam posla, ali zaštićeni. A to se opet lako otkrije. Nije zaštićen onaj koji ima jedan kiosk, ali onaj koji ima 50, 300, 500, 1000 i tekako je zaštićen. To su izuzetno popularne robe, cigarete, naftni derivati, pa i na naftnim derivatima oni su govorili 100 miliona evra, dok ja nisam došao do toga da se recimo 20% naftnih derivata prodaje bez registrovanja prometa, prihoda, a 200 miliona litara, pa to je 30.000 točenja dnevno goriva, 30.000 potrošača da ne dobije fiskalni račun, ma stvarno, to je nemoguće. Gde toče gorivo? Pa na pumpama. Znači, dobiju fiskal. I opet se ne prijavi. Na gorivu sam sračunao 269 miliona evra na godišnji nivo od akcize i PDV-a. Zaštitnik može samo neko iz samog vrha države da pokrije, da prodavci, distributeri izdaju fiskale. Znači, to je 10 milijardi dinara najmanje prometa. Neko uzme u kešu. Ko je toliko moćan? Gde je Poreska uprava da proveri? Ja sam utvrdio na bazi završnih računa ko to potencijalno radi, gde imam samo 7,5 parametra, a Poreska uprava ima 1.007,5 parametra i ne primećuje. Sve ovo što sada pričam, pre 10 dana sam na sajtu Poreske uprave Srbije, gde ima prijava, čak ima anonimno, nisam bio anonimno, potpisao sam se i naveo sam bar 20 tačaka, možda i 25, jer me... Zašto sam to uradio? Pa vidio sam jedan tekst hvalospeva gde direktor Poreske uprave Srbije, kadar bije Dragana Marković, priča o rezultatima, o boljoj naplati poreza, o ekstremno dobrim rezultatima sadašnje Poreske uprave.
zna on i te kako da rezultati u naplati nikada nisu bili gori, da kriminal nikada nije bio gori, pa sam je podsjetio baš za ovo što smo pomenuli i za struju, da ide preko 1 milijarde, u čije džepove, pa je li to poreska uprava, jer ona takve šustere ima na platnom spisku da ne može da otkrije, nije tačno. Poreska uprava i te kako ima stručne. Ali gde su ti stručni? Zašto stručni uvijek ćute? Da bi isplivali nestručni. Odnosno, možda ćuti zbog ovog što si ti najavio. Ako stručni nešto kaže, onda neovlašćeno prikuplja podatke, pa ga uhapse, pa ga drže do mjesec dana u zatvoru, pa je sada u kućnom pritvoru, jer je neovlašćeno prikupljao podatke. Znači, ako otkrivaš podatke gde su upleteni državni službenici, oni koji su ovlašćeni od strane naroda da pošteno rade, onda je neovlašćeno. Znači, ako kažeš tu neko obavlja stravičnu kriminalnu radnju gde uzima više stotina miliona evra, ti si automatski protivnik, ne znam koga, neprijatelj, da li običnom sitnom narodu ili ovoj političko-birokratskoj mafiji ili našoj birokratiji. Udahnuo sam vazduh pa sam mnogo dugo pričao. Da, da. Ali slušaj, dao si mi povod za par nekih, da kažem, pitanja. A koliko tu stvarno ima saučesnika u tom lancu? Ti sticam okolnosti, iako nisi iz te branše, zbog svojih matematičkih i knjigovodstvenih sagledavanja si video sve te propuste. Čini se da ovde svi sve znamo. I inicijalno je situacija da ko ima kakav benefit to što je rekao. Znači imamo sada ovoga čoveka za koga ja apsolutno smatram da je heroj. Jeste. Ja sam čovek koji apsolutno skida kapu i tom Julian Assangeu, gde se on na neki način suprotstavio celim svetu. Celom svetu, jednoj Americi, jednom establishmentu koji ne sme da bude poražen. Imali smo tu i druge primere tih nekih ljudi. Taj Edward Snowden isto, što se kaže, stvarno je svoj život dao u tom nekom smislu. I sad mi kao neko oličenje i bara, da kažem, ove korupcije i svi tih stvari, načina života, dovodimo sebe u situaciju da trošimo sami sebe, radi dobrobit te neke, šta ja znam, grupe ljudi koji zloupotrebljavaju svoju političku moć da dođu i da se obogate. Mislim da treba na neki način ne da budeš primer, ali s jedne strane govoriš apsolutno slobodno da te stvari ne smeju da ostanu, evo, zadnjih 8 godina nedorečene. Mi se vraćamo 8 godina unazad sada da pričamo o nečemu. Znači, 8 godina je taj kapital sklanjan, da kažem, kako god. Da li se to vraćalo u budžet pa se krpilo neefikasnost ove države ili je to odlazilo u gradnju ovih sivih objekata svuda okolo, naokolo po gradu. Čini se da ima puno para kad pogledaš jedan Beograd koji pršti od svakakih nekih dešavanja i događaja i tako dalje. Da. Kako ti misliš, recimo, da se stimuliše cela ta neka, da kažemo, piramida ljudi koje učestvuju u svemu tome? Jer šta se tu dešava? Svaki taj carinik ima i svog šefa i zna taj šta šef radi i svi su oni u nekom lancu ishrane da bi neko eventualno rekao, e, pa ljudi, ovo stvarno nema smisla. Znam pojedinačne primere gde su neki ukazali i bili su suspendovani. Znači, za sada ne postoji ni pravna država, svako ko ukaže, a na platnom spisku države ima veliki problem. Ostaje bez posla, ljudi su, znači, zaplašeni. Ja ne znam kako. Pitam se, kako je moguće da u tim državnim strukturama, pa gde su ti pošteni? Eto, ja sam pomenuo poresku upravu. Pa gde je privredni kriminal? I njima sam slao svojevremeno sa tačkama. Moram da naglasim da sam više puta držao blic obuke po nalozima direktora poreskih uprava Srbije, jer ja sam na ovom tržištu 30 godina, još krajem 90-ih, pa tokom 2000-ih, u zadnjih 10 godina, više puta sam bio pozvan. Ali očigledno namere nisu bile iskrene,
dalje, obuku sam izvršio epizodno kako jednu branšu da otkriješ, odnosno, nema šta da otkriješ, pa to se iz aviona vidi kakve su to kriminalne radnje. Da li su ti direktori poreskih uprava imali dobru volju pa ih je neko suzbio ili su jednostavno hteli da saznaju kako u buduće da ne rade baš to što treba da rade? Ne znam, ne znam. Očigledno, ma niko ne želi u stvari s te birokratije da se taj kriminal suzbije, jer ogromna je i lična korist ogromnog broja ljudi. Znači, koje god službe da se dotaknemo, ne znam, ja stvarno ne znam, gde je veće pokrivanje kriminala. Hoćeš da kažeš da je to generalno način života i da su neki ljudi dobro adaptirali, a da opet neki ljudi tu štete, ali da li je tu, gde se tu vidi, gde se nazire tu kraj, mislim, prema društvu? Nema kraja. Sve što je dobro, sa godinama će biti još i bolje, bolje i bolje. Jer ništa ne miruje u prirodi. Svaka loša pojava, ako se ne suzbija, s vremenom će biti sve gora, gora i gora. I ova piramida kriminala mora da dođe do svoje kulminacije, to je pucanja. Kao što sve što nije realno, na kraju kao i ono piramida, ne znam, nerealna štednja, nekad jezda fina, piramida se širi, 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 pa onda oni lanci sreće, igre na sreću, sve se širi do pucanja. Tako i ovo. To bi rekli, ona bara je sve manja i manja, krokodila sve više i više i na kraju mora doći do pucanja. Nažalost, najviše osjeća narod. A opet, najveći deo naroda je mnogo siromašan, ispod granice siromaštva, ja mislim, 60%. A što je najgore, taj isti narod podržava sve ove na vlasti, bar tako kaže RTS i svi ostali, tako se hvali veliki vođa, što znači da će još gore i gore biti, a ovaj primjer sa izvršiteljima, gde je ona jedna izvršiteljka par godina unazad po 1.000.000 evra godišnji ima dobit, a ta ista izvršitelj kod koga naplaćuje, pod najsiromašnijih, znači najviše će postradati najsiromašniji i verovatno doći će kraj sad, da li će biti za 3 mjeseca, 6 mjeseci, godinu, dve, ja stvarno ne znam, ali mora doći do pucanja. A šta znači pucanje? Znači, svi državni kriminalci moraju biti procesuirani. Znači, to je toliko jednostavno otkriti te stravične kriminalne radnje. Jer ne može jedan državni službenik tamo radi u infostanu za 50.000, čovjek zida već, ne znam, drugu, treću zgradu. Od čega? Da ne pričamo da godišnje letuje red veličina 10, 20, 30 hiljada evra na letovanja, zimovanja. A to je jedan sitan šrafčić u nekom tamo javnom preduzeću. Neki sitan referent koji je možda na adaptaciji, objekt zadužen za adaptaciju zgrada, i to teritorija je jedna opština. A koliko ima takvih? A gde su i ovi iz EPS-a što pokrivaju? Moram da kažem još jedan podatak, nisam ga puno puta izgovorio. Recimo još iz doba našeg Mike Ilića, kada smo, tu je ekipa iz Novog Sada, kada smo o struji pričali, pa recimo 2013. godine zvanični podaci u EPS-u da je proizvodnja bila 30,2 milijarde kilovat sati i da je tu 4 milijarde kilovat sati rastur. Znači preko 10%. 4 milijarde kilovat sati, to je malo manje od godišnje proizvodnje Đerdapa, odnosno po 20 euro centi, da kažemo, to je jedno 800 miliona evra šteta za državu. Znači, to je podatak iz 2013. na EPS ima tehnički izveštaj svake godine obelodanjuje. Pre par meseci EPS je promenio svoj sad. Sve te tehničke izveštaje 20 godina unazad, gde smo zvanično nalazili podatke o stravičnim gubicima struje i zaključivali da je kriminal, ne postoje više. Obrisani su, neko je naredio da se sklone. Za prošlu godinu, 2018. uopšte podaci javno nisu objavljeni. Zašto? Pa verovatno baš zbog nas što istražujemo to. I sada ako izađemo na EPS-ov sajt, kaže EPS-ovi kapaciteti su ovoliki ogromni kapaciteti. Rekordna proizvodnja je bila 2013. 37,4 milijardi kilovat sati. Znači sada kažu da je rekordna proizvodnja te godine bila 37, a tada 30,2. Znači još, mislim, ja ne mogu da verujem, da je još 7 milijardi kilovat sati pored onih 4 astronomskih nestalo.
I ja sam više puta to i objavio i ne znam, pošaljem tako po neki dopis kad pročitam neki tekst, više ne znam kome mail pošaljem i dalje svi ćute. Pa dalje moguće da u jednoj godini nestane dve godišnje proizvodnje Đerdapa. Pa to je, to više ne možeš da kažeš to nije normalno, nego to je takva bahatost. Ja sam se i tada pitao kako je moguće u tim podacima EPS 2012. 13. 14. za samo dve i po godine proizvodnja je skočila za nekih 17-18%. Vidio se da je to nemoguće u stvari. Proizvodnja otprilike uvijek izgleda bila toliko visoka, samo što pitanje ko kako prikazuje. I sada se prikazuje visoka proizvodnja verovatno zbog lažnog rasta BDP-a. Da, da. A ovamo nestaje. Mislim, više ne znam, ali to je takav kriminal. Znači, tu nemoguće da ne zna bar njih 500 u EPS-u, o nadzornom odboru, a već iz vrha države, a gde je ministarstvo energetike, koje sve vreme čuti o tome, koje nas obmanjuje da naša struja, cena struje najjeftinija u Evropi, možda i u svetu, da mi imamo najnižu cenu kilovat sata, a da ih pitaš, ajde recite molim, koja je ta cena? Nemaju pojma, zato što ne postoji cena kod nas. Kod nas pljačkaški ima onih 6 tarifa, ima neke silne takse i opet ona najsiromašniji plaća najskuplju cenu kilovata. Znači, u pljačkaškim sistemima poenta je da što veći broj ljudi opljačkaš. A to što taj najveći broj čine najsiromašniji, to njih ne dotiče. To što se serviraju lažne priče, to njih ne dotiče. Normalno, oni lažne priče oni serviraju. Oni smatraju da taj par para, ono jedan naravno, restlo. Mili paru, da. Ali ovde su restlovi u stotinama i hiljadama dinara. Ma, strašno, ovo je stvarno više... Mi smo imali onaj interesantan primjer kada je bilo sa Lutrijom, kada je izašao onaj broj, klasično nameštanje, pa eto i to se na neki način zaboravilo. Ali narod kao da ne može da bude dotaknut tim zato što nije nešto direktno preterano ugrožen. Međutim, evo danas imamo konačno tu ugroženost sa tim ljudima koji dolaze da izbacuju ljude na ulicu. To nije viđeno do skora. Nećemo da ulazimo u tu poentu da možda ti ljudi jesu zaduženi, prezaduženi i nisu mogli da plate. Ali definitivno su bili izmanipulisani tokom svog života da bar toliko zaslužuju da ostanu u tom domu. Da, za sve ima rešenja. A sad kad smo pomenuli to otimanje i tih otimača, izvršitelja, onaj žena izvršitelj otima, a njen sin kupuje taj isti stan po četvorostrukoj nižoj ceni, sasvim slučajno je saznao preko neke agencije, on nije imao pojma. I mnogo je bitno ovo za Lutriju što si pomenuo. Ja sam sad zaboravio podatak, jer imam more podataka, a nisam se posećao za njih par godina, ali recimo da oko 80 dobitnika ima u poslednjih, to je podatak od pre dve godine, znači u poslednjih 10 godina ima nekih 80-90 dobitnika velikih premija. Recimo, sutra kad bude promjena, ako budem u prilici da pitam po nešto, pozvaću svih tih 80 dobitnika, pokažite gde ste potrošili novac. Jer sam uveren da je dobar deo tih dobitnika sumnjiv. Tačno. Da uopšte novac nisu, jer ako su neki dobili po milion, dva, tri miliona evra, to je moralo da se primeti. Očigledno je bilo nameštanje, jer znamo kad spiker pročita unapred broj, dva broja koja su sledeće ili tako, pa, koje... I znamo da je moguće u suštini, znamo da je apsolutno uradljivo i prosto. Da. To je toliko jednostavno jer softver tačno zna koje kombinacije nema sa onim sistemom lakih kuglica, mađioničarskim sitnim trikovima, jel tako? Da. Vrlo jednostavno se sve to namontira. Ja to volim da zovem porez na budale, ali tačno. Normalno... Lepo je sanjati da se preokrene život u datom trenutku, bilo sa Lutrijom ili nekim drugim stvarima, ali vraćamo se opet na tu situaciju, da kažem, i tih izvršitelja i tih nekih stvari, kada bi oni utrošili možda energiju u otkrivanje ovih koruptivnih stvari, možda bi ti ljudi mogli da ostanu u stanu, jer bavili bi se nečim što je dobrotvorno za celu državu, a ne samo za tog nekog pojedinca. I tu ta neka empatija mora na neki način da se sagleda u tom domenu, ali čim bi si se još, kako da kažem, bavio da misliš
Ja sad opet se uvek je to čuveno pitanje, a kako? Šta uraditi? Kako doći do te situacije osim promenom režima koji vidi tu isto na neki način slada kolač? Možda čak i zapušavanje svih tih neminovnih rupa koje ova država ne može više da izbaci kao proizvodni kapacitet, pa onda kaže ajde da ubiramo tu taksu. Prvo, svaki sistem, mada malo pre kažemo nema sistema, ovo je već anarhija. Da. Ima svoj kraj. Znači i ovaj će imati svoj kraj. Koliko god sadašnji pljačkaši da se zanose da će biti još 5 godina, 10, 50, nema veze. Pa čak i u istoriji uvek je bila promjena, je li tako, vladara, vladavine, pa onaj kapitalistički sistem, pa socijalistički, pa opet. Znači, mora da dođe ponovo do promjena. Verujem da kad tad mora opet doći neka garnitura koja će hteti da istraži kriminal. Znači, kad tad ovi sada mora da shvate da vrlo lako može to da im se desi. Ako se to desi, znači, mora komplet zaplena imovine da se desi. Znači, nema praštanja. Znamo, sećamo se od pre 20 godina, kad je opet, da se vrati na taj EPS, oni čuveniju, da li beš u Skoković, kad je samo na teritoriji u krugu dvojke, dve opštine, Stari Grad, Palilo je imao 39 nekretnina. Tako je. Kao državni direktor, plus ono što sećam se da je, da li beše Budvu je osvetlio ili tako, on je valjda Crnogorac bio, nebitno da li je bio Crnogorac. I on je dočekao duboku starost, sasvim slučajno sam imao informaciju da je bio u zatvoru, a pošto u zatvoru možda budeš do 75. godine, on je nešto tu, nešto sitno odležao, ali mu je dobar deo imovine ostao. Ili u nekoj meri ostao. Jer je preneo na sina, ćerku, zeta, ovako, onako ili nebitno. Znači, to ne može da se desi. Jer onaj ko otima, njegova porodica, bliže okruženje, te kako uživa u benefitima tog otimanja. Znači, mora tačno da se prati, da se oduzme čak vrlo oštar predlog da porodica, naslednici vraćaju to što je tata oteo. Onda će se drugi put zapitati neko da li će otimati, pa će dati, pokušati da obezbedi svoju decu. Kinezi su tu pokazali kako se to suzbija. Smrtna kazna. Nisam ja sad zlo ili mi smo zlo, pa da kažem treba smrtna kazna ili onaj šerijatski zakon, ali te kako? Ja sam za adekvatnu konsekvenciju. Kad smo već, kad sam Kineze pomenuo, ako bi bila promjena, u prvih par dana moramo pozvati naše prijatelja kineskog ambasadora, da mu kažem, imate 7 dana da sredite ove vaše kriminalce. Da ćete na vaš način, jer ovo što oni rade ovde, znači, ili ćemo mi, jednostavno primjenit ćemo vaš zakon, svako koga uhvatimo smrtna kazna, pa to i vi radite. Da li ćete da ih žalite? Nećete. Znači, vi jeste naši prijatelji, ali nemojte da se vaši neprijateljski ponašaju prema nama ovde. Onda svi stranci koji dolaze, ne znam, ovi što su oštetili silno radnike, onaj Slovak ili isti zakon koji važe u Slovačkoj, ima da te teramo preko Interpola, to važe za ove strance koji dolaze, jer uveren sam da trećinu piva kod nas plasiraju strane, najjače svetske korporacije koje drže proizvodnju. Koje od njih, normalno, ja to ne znam, nemam podatke, kao i cigarete, pa ko plasira 300 miliona? Pa upravo te strane svetske korporacije, pa kako, ne znam, Fiat uvozi po dvojnim cenama, znači izvozi iz svoje države, iz Poljske, Italije, u Kragujevac po jednim cenama, kod nas dolaze duple fakture, pa to se sve otkrije. Pa da li taj zapad dolazi ovde samo zbog kriminala? Znači, sve su to sitnice, a da idemo redom, svaka opština, građevinske dozvole, pa nema inspektora, zna se tarifa, hoćeš građevinsku dozvolu, 20 evra po kvadratu, ako hoćeš 1000 kvadrata, daš 20.000, pa to moraš da avansiraš. Znači, moja opština je haos. Znači, od međe do međe se prave zgrade, tu više, ne znaš, nema ni ulica, nema ni parkinga. I to su sve neki eksperti, stručnjaci, pa to mora da se sankcioniše ako treba, ne znam, da ne budem baš revolucionaran, 3 kolena naredna, pa da zapamtite šta ste radili, uništili ste cele krajeve, kvartove, da ne pričamo, pljačkanjem ste uništili ovakvu
državu, ovakvu zemlju. Isterali ste sve mlade iz zemlje, što bi veliki vođa rekao, ko nije strpljiv da čeka bolje, pa koliko treba čeka 1000 godina. Neka uzme pasoš, neka ide van zemlje, pa ne može. I te kako nam svako treba, trebaš nam i ti. Šta ćeš tamo 35 godina, ovde nam trebaš. Jer i ti se boriš za dobrobit naše Srbije. Pa bolje se boriš ovde, odavde, a i te kako mesta ima za bolji život svih nas. Pa ne, ja vidim da je korov baš onako zaposeo celu ovu zemlju i vidim taj čak i neki revolucionarni duh. Meni je stvarno želja da se ovo više ne ignoriše i da se na neki način reaguju. Ali putem svih ovih događaja što smo videli i putem cele te lažne pozicije opozicije, znači narod počinje polako da dolazi u situaciju do nekog neizdrža, ali ne baš da to demonstriraju na način na koji recimo bi trebali, a imaju povoda za to. Ja verujem da će da se desi promjena. Jer evo, gledamo šta se dešava u Rumuniji. Mm-hmm. Znači ona hrabra tužioc je više stotina i verujem kad slušam Milona Brkića, koji je još pre godinu dve govorio ova balkanska mafija će se očistiti, pa on pominjao Albina Kurtija još pre dve, tri godine da će doći, evo ga, došao je on, pa da će ta mafija da se očisti, da će Zapad, ne znam, Rusija i Zapad zajedno, da će hteti da očiste ovaj pljačkaški ološ. Znači, to mora da se desi. A ako se desi, znači, provera imovine, komplet mora da se desi. Šta kažeš za ovaj zakon što sad kao navodno treba da bude o poreklu imovine od 2007. godine ili šta? Opet je to selektivno, ovde sve je zakonski selektivno. Masa stvari u poslednjih 2-3 mjeseca što se dešava. Dešava se zbog predstojećih izbora. Znači, veliki vođa koji je uništio sve što je moglo da se uništi u Srbiji, veliki vođa koji ne zna kako Železara treba da radi, koji ne zna kako Borski rudnik treba da radi, koji ne zna aerodrom kako treba da radi, ali zna izuzetno dobro da vodi državu. Znači, sve što može da se uništi, uništio. Veliki vođa osjetio strah zbog taksista. Pa im je ponudio nešto što u normalnim državama ne može da se ponudi. Znači, plaši se mase, ruši se na Kopaoniku, investitor će sam da sruši onaj objekat, pa to je strašno. Tamo neki, da li je to izmišljen investitor ili ne, pa ona je morala biti uhapšena, pošto je žena, navodali Smedar, zaboravio sam već, ona je morala biti uhapšena. I sada se popušti, i sada se priča o zakonu o poreklu imovine. A veliki eksperti, bivši Ivan Simić, koji je najveći poreski ekspert, izgleda jedan od najvećih na ovom prostoru, on u jednoj Sloveniji od 300 miliona stanovnika kaže to je mukotrpni posao, treba 10 godina se istraži poreklo imovine samo u Sloveniji. Pa to je laž. Slovenija od 2,5 miliona stanovnika može da se istraži za par meseci. Isto i Srbija, pa to isto i još veći stručnjak Milica Bisić. To je ona što sve što je moglo protiv srpskih privrednika da uvede, a u korist revizorskog lobija koji se krije tamo iza Naleda i između, iza USAID-a ili ne znam ovih drugih stranih revizorskih kompanija. Po njima poreklo imovine treba da traje 10-20 godina, stvarno. Pa dajte da ukrstimo podatke. Znači da ukrstimo golim okom. A da ukrstimo u poreskoj upravi, pa je onda bilo, poreska uprava ima podatke samo za poslednjih 10 godina, pre toga zastareva. Ma stvarno. Da li je to baš tako? I sada, pošto idu izbori, i evo već na Pinku, kad vidim one dežurne tumače, onaj kaže, evo, protiv ovog zakona najviše su se uplašili predstavnici bivše vlasti. Pa dokle ćemo bivšu vlast? Ajde, sad ćemo da kažemo, uplašili su se oni iz Titovog vremena. Da, oni su se najviše uplašili. Pa ko... ovo je obična farsa. Pa dajte, ajde, evo mi smo, ima nas nezavisnih nekoliko. Pa dajte nam volonterski, samo 3 mjeseca da istražimo imovinu. Da. Ja imam, pošto danonoćno razmišljam o ovim stvarima. Recimo, evo da ispitam samo imovinu na Dedinju, na Zlatibor, na Kopaoniku. Evo, samo 3. Da imamo ko je sve gradio u poslednjih 10 godina. Pa dalje. Da vidimo ko su finansijeri
ovih više spratnica, onih trospratnica, petospratnica. Ajde da vidimo. Odakle novac? Evo, skoro sam imao priliku, pa baš ovde, da ne kažem, nemam potrebe da otkrijem tačnu parcelu, na 50-100 metra od ovog studija. Firma koja postoji 5-6 godina, nema niti jednog zaposlenog, niti dinara prometa, hoće ovde da kupi lokaciju i objekat, ja pretpostavljam na ovom mestu može objekat da bude od par miliona euro, možda 3 do 10. Pa ko si ti, odakle prvo firma bez jednog zaposlenog, radi sa nekim gubitkom, ima neke sitne troškove, odakle tebi novac da ti sad šta, pozajmica vlasnika? Onda imamo vrlo jednostavan primjer kako ćemo ubediti narod, obične smrtnike, ove najsiromašnije koji su postradali do sada, a tek će postradati ako ovo kriminalno vreme ostane. U svakom gradu, pa jednostavno daj samo da vidimo ko vozi auta preko 50.000 evra. Znači samo to, to je vrlo jednostavno, iz policije dobijemo popis auta i prvih mjesec dana, to čisto da damo primjer. Kako je vrlo jednostavno otkriti da nemaš poreklo imovine. Znači, otkriješ to i onda kažemo, ajde, vi svi koji imate imovinu preko, nebitno je granica, ono, dalje, možda neko ima 300.000 evra, jer granica je bila 350.000 evra 2006. godine, da kažemo, ajde, bolje se prijavite sami nego da dolazimo. Ali vrlo jednostavno, pa tu nema, to je toliko jednostavno, ali kažem, kad ovi najveći naši eksperti kažu to je mukotrpan proces, pa koga vi pokrivate? Ako smem još po neko ime od ovih, evo ovih dana se pojavljuje, bilo je Utisku nedelje, Danica Popović, profesorka britkog jezika, prva je podržala baš ovo zlo Milicu Bisić 2012. godine kada je ono u ime Dinkića, pa niko ne zna ko je bio Dinkić, otprilike da svi zaboravljamo. Ajde, za SNS sam i ja glasao tada, jer oni su obećavali borbu protiv korupcije, kriminala, novo vreme. Pa onda oni možda nisu znali ko je Dinkić, znali su ko je Dinkić, ali ko je Milica Bisić. Ona je bila inače direktor Poreske uprave u Republici Srpskoj. Mislim da se i dan danas nisu oporavili od njenog direktorovanja. I ona predlaže prve mere povećanje PDV-a sa 8 na 10, znači najsiromašniji da ne plaćaju 8% PDV na hranu, na hrani i ostalim artiklima, nego 10, sa 18 na 20, porez firmama, preduzetnicima ostao 10, ali sa 10 na 15, znači sve što je mogla da pogorša, ona je uvela onaj pljačkaški porez na imovinu višestruko veći, pa je rekla ako vam je skup, ako je velik porez na imovinu u Beogradu, premestite objekat u Vranje, tamo je jeftinije. Ona žena i ne zna da objekat ima i temelj, da objekat ne možeš u prekolicu. E, ta čuvena, izuzetni ekspert britkog jezika Danica Popović je mesecima podržavala Milicu Bisić, imao sam ličnu prepisku sa njom, da ona, gde sam obrazložio da sve pogrešno radi, sve ne, Dragane, ona misli isto kao i vi, ali treba joj vremena za to. I na kraju kad sam gospođu Popović pozvao da zajedno nastupimo, ne mogu, počeo mi je ispitni rok. Pa još jednom kad sam je pozvao, pa sam se obratio, poštovana profesorka, sve što sam napisao nije bilo bitno, uvredila se što sam napisao poštovana profesore ili tako nekako, a ona srž. Nije. Znači imamo tu mnogo tih koji su podržavali ove, sad su se odjednom, sad su postali eksperti britkog jezika ili ne znam šta već. Malo je pravih i onih neprikosnovih koji od prvog do današnjeg dana, ne znam, godinama isto ukazuju na stravične propuste, kriminale. Malo je onih koji se nisu presvukli kao nekad ona krava KPJ, kad je prefarbana u SPS, pa je odjednom počela mnogo više litara mleka. Da. E, tako i ovi. E, kad to reče, bio sam juče u Čačku da posjeti neke prijatelje u nekoj štali, više sad to kao garaža, videli smo taj čuveni IMT traktor. Gde pisalo Made in Jugoslavia. I taj traktor izgleda kao nov. Znači, proizvod koji ne može da se uništi, ja mislim još sledećih 100 godina će to da ore, koliko smo u suštini napravili dobar proizvod. I koliko mi
tvrdimo da to nismo mogli da eksploatišemo u smislu prodaje širom sveta, jer da kažeš, ta osnovna traktorska funkcija je ostala na neki način isto. I sad imamo prodaju svih tih postrojenja i verovatno ćemo dobiti jedan divan shopping centar u Rakovici ili šta god bilo, a taj traktor će odslikavati neko vreme kad se moglo i kada nije bio nikakav problem da se napravi i izveze. IMR su bili oni plavi i jači, Rakovica 60, ne znam, a IMT su bili ovi po licenciji Fergusona 537, 539. Sasvim slučajno sam nekoliko puta sedeo sa generalnim direktorom koji je već sad preko 80 godina, moj prezimenjak. Mi Radovići smo dosta se držimo. Dosta radite. I on nam je tada pričao da još pre 30 godina su Šveđani dolazili da vide to čudo od organizacije u IMT-u. A IMT, gašenjem IMT-a, ugašeno je tržište, odnosno nije pokrenuo tržište, oslobođeno tržište od 10 milijardi dolara. Znači, IMT je pokrivao Afriku, afričke zemlje, Balkan, znači 40 milijardi. Mi čak, ima nas što zagovaramo, kada bi bila neka promjena, ponovo bi se osnovala fabrika, da li bi se isto zvala IMT, jer postoji dalje programi o tim nekim novim traktorima. Mislim, mala je investicija u alat, da li je to investicija 30, 50 miliona, ali zamisli tržište od 10 milijardi. Drugo, danas traktori nema potrebe, traju po 40 godina kao nekad. To je potrošna roba. Ne samo IMT, mnoge fabrike. Nemamo sad vremena i nema da pričamo kako da se oporavimo. Svi pričaju, ajde možda imamo vremena, svi pričaju treba da povećamo izvoz i da podignemo proizvodnju. Jutro sam slušao na RTS-u, bio jedan gost, pa kaže, u stvari ne jedan, ministar, Ljajić, kaže, robna razmjena sa Rusijom je podignuta, evo već sam zaboravio iznos, recimo, podignuta je na milijardu. I sad se mi radujemo što je podignuta na milijardu, a to je otprilike 35 miliona mi izvozimo tamo, a oni 965 miliona izvoze nama. Ili sa Turcima smo podigli robnu razmjenu. Verovatno izvozimo 5 miliona papaka, odnosno ne možemo papke, ili ne znam šta već, junetine 5 miliona, a oni, ma ne znam, milijardu 555, pa onda razmjena milijarda 560 miliona. Mi treba da podignemo proizvodnju. Znači, svi daju neka rešenja, ne možemo. Znači, smem da sednem protiv svih eksperata i svih struka da sedemo i da pričamo, ne možemo. To što vi pričate, to je bajka. Nema podizanja proizvodnje. Zašto? Prvo, moramo sva poreska opterećenja da skinemo. Svi kažu, ako skinemo, puca budžet. Nije tačno. Jer ovi kriminalci iz političko-birokratske mafije opljačkaše sredstva koje su namenjena budžetu. Malo pre smo pomenuli opet tu carinu. Pa PDV, matematički sam pokazao da samo 1/3 PDV-a ulazi u budžet, a to je negde jedva manje od 4 milijarde evra. Što znači da je potencijal PDV-a još 8. Ej, ljudi, samo PDV 8. Pa to znači da 2/3 naše privrede je u sivoj zoni. U Titovom vremenu siva zona je postojala 2,5%. U doba Miloševića je krenulo pa je počeo da raste, ali nikad ovoliko nije bilo. Znači, 60% u sivoj zoni, to je ta vlast. To je ta poreska uprava Dragana Markovića što se hvali boljom naplatom. Znači, kad suzbijemo taj državni kriminal, znači, nisu problem ovi sitni što se dovijaju negde pa nešto prodaju, pa nešto ušićare, pa ne znam, od 10 tamo nekih onih za kopanje motika, onih metalni trin prodaju na crno, niste vi problem. Problem su ovi državni kriminalci. Kad njih suzbijemo, ima para, se komplet opterećenja skinu. Kad se skinu opterećenja, svaki privatnik mora sve radnike da prijavi na full zaradi. Suzbijamo kriminal na carini, nema uza 5 milijardi. Ta roba u sledećoj ruci u maloprodaji je vredna 10 milijardi.
nema uvoza 10 milijardi, otvara se prostor da naši domaći proizvođači krenu. Biće povoljnih kredita, jer od tog kriminala, od otimanja imovine stečene kriminalom, stvorit će se fond koji će da finansira. Samo pomisli da hoćeš nešto da proizvedeš, evo ti, koliko ti treba, dobit ćeš posticaja. Ako opravdaš to, ne moraš da vraćaš. Pa Orban je uveo jednu fantastičnu meru, ako se dobro sećam, mladim bračnim parovima daje 36.000 evra. Kad dobiješ prvo dete, umanjiti 12.000 ti se briše. Kad dobiješ drugo, još 12, kad dobiješ treće, 36.000 ti se briše. Pa evo, hoćeš proizvodnju, treba ti 20.000 evra. Evo. A kako se budeš razvio, bit će ti otpisan deo po deo. Znači, ima načina samo da se izborimo protiv političko-birokratske mafije. Sve ostale priče su prazne priče. Dovodimo investitore da radite za 200 evra. Pa da li je to svrha? Milan Milenković je dao jednu definiciju na oko uvredljivu. Pa ko radi, nažalost, za 200 evra? Iz unutrašnjosti, gde su stvarno, gde je teško doći do dinara. Ali kaže, mahom one majke, mlade majke koje hoće da pobegnu sa sela, pa nema veze, daj samo da pobegnu iz kuće, da pobegnu od sve krve. I Milan je u dobroj meri u pravu. Međutim, to mora da se promeni, bre. Da. I u selu možeš da napraviš proizvodnju hrane, ali gde ćeš zarađivati pristojnu zaradu, da živiš lepo, pa što bi išao kod nekog tamo za 200 evra da te maltretira, šikanira, ako možeš u sobstvenom dvorištu, u sobstvenom selu, asfalt do svakog sela. To je dobar primjer, Stamatović, njihova lokalna samouprava, do svakog sela asfalt. I prolazio sam kolima, ne znam, možda 20 km, vidim obdan, dvorište je puno male dece, otkud, nije to škola, deca 3-4 godine, vrtići u selima, e to je ono što treba, to je dobar primjer. Znači, i te kako ima dobrih primjera, znači sve se može, samo treba što više uzbunjivača, suda. Ja sam imao jedan dobar tekst predno, ja mislim, 6 godina. Isto, jer sam se nadao će biti brža promjena vlasti. Pa sam napisao tekst zaštićeni svedok. Kako ćemo da dođemo do uzbunjivača? I onda sam tu napisao u svakom javnom preduzeću, u svakoj lokalnoj samoupravi, samo jedan zaštićeni svedok će biti oslobođen. I to se napiše javni konkurs. Znači, ja verujem da bi se svaki zaposleni polomio da bude baš on taj. Da. I tako dođemo. Neko me kritikao pa je rekao, onda smo mi cinkaroška država špijunska. Ma nismo, bre. To je za dobrobit. Ja, koliko se sećam, uvek smo znali da radimo za službe i za ovo, a nikad nismo radili za sebe. Nikad nismo radili za društvo. I to je ono što otprilike je razlika između tih cinkaraša koji jeste da postoje i koji jeste da se udvore i na neki način nađu sebi lakši taj vazelin put, a s druge strane imamo nekoga kao ti koji ti govoriš u ime naroda. I ovo jeste ta neka, kako da kažeš, emisija kada bi ti govorio ne u svoje ime, ne u ime tog naroda koji, bi, nadam se da će da nas čuje ovo što priča. Sve se više čuje, jer ti si mnogo pomogao, znači godinama unazad. Ne samo što praviš intervjue sa mnom, nego i ima još onih koji mnogo toga obelodanjuju. Ima još ovih, nažalost, još uvijek smo u domenu, jel tako, portala, tako je. YouTube kanala. Imali smo ranije televizije, sećaš li ti, hrabre novinarke iz Kraljeva, pa je ona, kako, zašto njena emisija više ne postoji. Bili smo pozivani. Ja sam puno puta, eto, u Kraljevu sam gostovao kod naše prijateljice, drugarice, mogu da kažem, Marine, nekoliko puta, pa u Nišu, na niškim lokalnim televizijama, čak i na televiziji koju drži sadašnji direktor DBA. I tada, pa sam opet mogao da kažem mnogo više nego što su očekivali, pa ne znam, u Vojvodini razne televizije i kod Dane, KTV, ona je ostala jedina televizija, inače svi ostali više ne zovu. Šta misliš, šta će se desiti sa njom? Ona još uvek ima taj, da kažeš, slobodu misli, govora i dolaze ljudi koji, na neki način bi trebalo tako da bude, da ima i jedno i drugo i treće da se čuje ta mišljenja. To mi je i ona pitala, pa je snimila ono na 2 minuta, svako ko dođe kod nje, eto, čisto u odbranu te televizije,
Ipak nikad niko nije uspeo da uništi, čak i u njivi, sve miševe, je li tako? Da, da, da. Nikad niko, ja sam za nju rekao tada, između ostalih, pa se to vrtilo u špici, tvrdi orah, voćka čudnovata, ne slomih ja zube, polomih, opstaće dana. Mm. Tvrdi orah, ona i njena televizija. Opstaće još portali, normalno svi, ipak će doći do promene ovog kriminala, da se vratimo na ono reč sistema. Pa dobro, ali sad se vraćamo opet na ono čuveno da vidimo, da znamo da svet zna sve što se dešava, da zna isto te ulaze i izlaze, bilo para, bilo robe, i shvatamo da mi nismo, da kažeš, suverena zemlja, jer ništa se ne pitamo. Tačno i to. Sad kad si pomenuo svet, svet podržava ovo. Vrlo zanimljivo, kad je bio drugi svetski rat, recimo posle toga, svetinja u kapitalističkom sistemu je privatna imovina. A taj svet je podržao Tita koji je oduzeo privatnu imovinu. Znači, otprilike da su i tu neki lični interesi iz tog sveta, pa ne znam koga danas podržava, da i otprilike Clinton ima svoje igrače koje će da potrži, pa neka rade šta god požele. Evo vidimo da ceo svet hvali našu ekonomiju. A kako hvali? Ja sam uveren da neko nekog potplaćuje. Da. Jer nemoguće drugačije. Ma ima. Mislim, mi sad i da napišemo, ne znam, da napišemo Interpolu da se ovde radi to, to. Pa na kraju Global je objavio da nestaje 5 milijardi. Pranjem se iznese i gde je ta čuvena američka špijunska mreža da kaže stani i pohvatajte ove, ili da da podatke Interpolu. Ili Interpol je istraživao nameštanje svetskog prvenstva. Pa čekajte, što ne istražite ovo? Ili ovo sad afera sa oružjem. Oružje, da vi danas pročitali, u svetu ne može da se prodaje oružje ako Amerika ne da dozvolu. Znači, Amerika zna, znači, dam ti dozvolu da prodaš, a posle te ja sačekam. Ma čekaj bre, i vi tamo radite nešto, šta je? Opet tu lični interes pojedinca ili ovo u Americi. On lobira. Šta znači lobira? Ima da peva za tebe sve najlepše ako mu daš 200.000 evra. Ja ne znam da li možemo da računamo na pomoć Zapada ili ne znam koga, ma usu svoje kljuse, dajte, pobunite se, vidite da je kriminal na sve strane, svuda se zna u lokalnoj samoupravi, evo imamo primjer, opet iz Bele crkve, video si sigurno, mlada profesorka, da, zato što nije htjela da bude, ne znam, glasač, da deli letke za SNS, isterani škole, nije produžen ugovor i kako kaže, na njeno mjesto je došlo 4 profesora, misli da ona jedan, da je, ne znam, elektroinženjer ili nešto, i on sad prede deci engleski, pa to je strašno, to je dno dna. Znači, najgori mogući, pa mi smo dotakli moralno dno. Da. Da te pitam kao zadnje pitanje, zato što ja sam definitivno ubeđen da nam ne treba ni jedna strana sila da mi sredimo naše dvorište i da budemo suverena zemlja i da izgradimo otprilike i tu neku nacionalnost i to neko konkretno pitanje ko smo i kuda želimo da idemo po tom pitanju. Da li ti smatraš da je to moguće, koliko se to sad već, da kažemo, i zakuvalo i koliko su se već ljudi implementirali, koliko smo se već, da kažeš, i zadužili i koliko vode o nama računa i taj neki MMF i koje kakvi ambasadori. Da li Srbija, ako bi mogla da dođe do situacije, da preseče sve to zapetljano, da sama sebe izvuče na, što se kaže, na svež vazduh? 1000%. Znači, moj rad je u stvari bitan baš zbog toga što sam pokazao čak i izuzetnim ekspertima, da kažem, opozicijnim profesorima, ove unutrašnje rezerve za koje ni oni nisu znali. Znači, ove rezerve naše su desetine milijardi dolara ili evra, nebitno. Znači, mi možemo uste u svoje kljuse samo, znači, osnov svih osnova je sprečavanje političko-birokratskog kriminala. Ne postoji, znači, procvetaćemo već za mjesec, dva, tri, odmah će se primetiti pomak. Već za godinu dana veće i penzije i plate. Ne samo kad kažemo ovo veće, ne radi se o tome. Evo kako, opet u par rečenica, gorivo, ovaj kriminal sa gorivom. Sprečit ćemo taj kriminal
gorivo automatski 30 dinara jeftinije. Sad dalje je 28 ili 32, nebitno. Ali čim je povoljnije, znači automatski ko je privatnik ili nema veze, svaka porodica koja troši gorivo za 100-200 evra, imaće 20-30% uštedu. Dalje, cena struje neće više biti ova prevaranska sa svim nekim taksama. Može još povoljnije za trećinu. I struje je u svakom proizvodu, gorivo je u svakom proizvodu, automatski svi proizvodi. Dalje, snižavamo opterećenje zarada, automatski opet proizvodnja je povoljnija. Onda infostan, ovo daljinsko grejanje takozvano, koje je skuplje od svih vidova grejanja, može da bude povoljnije, ne znam, ja plaćam samo grejanje, recimo 10.000, znači 7.000 dinara, to je opet značajno. Znači, samo na ovim osnovnim elementarnim troškovima koje svaka porodica ima, 100 do 200 evra će biti povoljnije. Znači, eto, u startu bolje života. Zamislite jedan penzioner da automatski 100 evra niže troškove plaća, pa znači penzija mu nije sad prosečnih 200, nego prosečnih 300. A to je samo jedan detalj o kome niko ne razmišlja. Ma i toliko prostora imamo, ja jedva čekam da bude promena, da se izborimo protiv tih kriminalaca. Pa ekspresno brzo možemo da dostignemo primanja, ne znam, 70-80% prosečnih primanja u zapadnim razvijenim zemljama. Siguran sam, uveren sam u to. Znači možemo. Use i u svoje kljuse. Čas, hajmo, ajde svi u glas, ajde, gotov je.